i duhovi Tvojemu. Čitanje svetog evanđelja po Marku. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje, pazimo. U vreme ono uđe Isus u Kapernaum posle nekoliko dana i ču se da je u kući. I odmah se okupiše mnogi tako da ne mogako ni pred vratima da se smeste. I kazivaše im reč i dođoše k njemu sa uzetim koga noša kuće tvorica. I nemogući približiti se k njemu od naroda, otpiše krov od kuće gde on dejaše, i prokopavši ispustiše odar na kome uzeti ležaše. A Isus videvši veru njihovu reče uzetome, Sinko, opraštaju ti se gresi tvoji. A onda seđaku neki od knjiženika i pomišljaku srcima svoji, što ovaj tako kuli na Boga, ko može opraštati grehe, osim jednoga Boga. I odmah razumeši duhom svojim da oni tako pomišljaju u sebi, Isus im reče, što tako pomišljate u srcima svoji? Šta je lakše? Reci uzetome, opraštaju ti se gresi, ili reci, ustani i uzmi oda svojih obodi. No da znate da vlast ima sin čoveči i na zemlji opraštati grehe, reče uzetome, tebi govorim, ustani i uzmi odar svoj i idi domu svome. I ustao mak i uzemši odar iziđe pred svima, tako da se svi divljaku i slavljaku Boga govoreći, nikada tako što ne vide smo. Reče Gospodi ljudima koji mu dođoše, ja sam vrat, ako ko uđe kroz me spaše se, i ući će, izići će i pašu će naći. Lopov ne dolazi za drugo nego da ukrade i zakolji u propasti. Ja dođo da život imaju i da ga imaju u izobilju. Ja sam pastir dobri, pasti dobri život svoj polože za ovce, a najamnik koji nije pastir, kome ovce nisu svoje, vidi vuka gde dolazi i ostavlja ovce i beži, i vuk razgrabi ovce i raspudi ih. A najamnik beži jed je najamnik i ne pari za ovce. Ja sam pastir dobri, poznajem svoje, i moje mene poznaju. Kao što otac poznaje mene i ja oca, i život svoj polažem za ovce. I druge ovce imam koje nisu od ovoga tora, i te mi valja privesti, i čuće glas moj, i bit će jedno stado, i jedan pasti. Slava Tebje, Gospodi, slava Tebje. Ovdje Sveti Vicaka Sirina, u prevodu starca Tadeja. Čuli smo dva apostola, dva evanđelja. Post nam je dat kao vreme i preispitivanja i čišćenja i pomaganja jednim drugima.
Mi smo stalno prijemčivi za te loše misli. Znači, kad pogledamo oko sebe, kad vidimo kakav je ovaj svet, kakva je ova zemlja, kakvi su ljudi oko nas. Čovjek koji se, što kažem, smuči život i počne da prima crne misli. I tu smo jako, što kažem, upadamo u osude. Onda kad stalno nekoga osuđujemo, i političari, i ove, i one, onda se naviknemo na to. Da nekako se naviknemo na taj duh protivljenja koji nam je ušao još kad smo bili mali, pa nismo slušali roditelji i tako dalje, kad smo buntovali u pubertetu i tako dalje i tako dalje. Stalno negde mi buntujemo, kad pogledamo svoje misli, ili se s nekim svađamo u mislima, ili s nekoga osuđujemo i tako, nismo mirni. A onda ne može ni da se ta ljubav Božja useli u nas, jer baš smo mi takvi. Đavo nas plaši na najsmešniji mogući način. A mi onda zaboravimo, pa gde su ti, šta se desilo sa bogoborcima, šta je bilo sa faraonom, koji je toliko se protivio Mojsiju, imao najveću magijsku snagu u tom vreme, znači najcrnije tačke u svetu su bili Egipat i Babilon. I bile su po tome poznate, po crnoj magiji, znači po tim silama zlim. I bile su po moći i po bogatstvu isto tako poznate. A gde je bio, šta se desilo sa faraonom? Gde je završio faraon? Ko je skočio da bude bogoborac, ko je skočio da može? Završio je na dnu od okeana. Šta se desilo sa Pavlom, kad je gonio Gospoda, kad je bio jedan najveći gonitelj, kad je skupljao ljude, što kaže, i vezanih slavno mučenje i na ubijanje. Šta se desilo? Gospod ga je osvetlio svetlošću i onda kad ga je pitao, ko si ti, Gospod je rekao, ja sam taj koga ti goniš, ne vredi ti, ti bodila praća. Svi ti bogoborci i neprijatelji završe ili kao faraon, ili će se obratiti, ili će jednostavno Gospod to počistiti kad dođe čas. To nije naše da se o tome brinemo i da o tome stalno razmišljamo. Treba da pratimo znake vremena. A čim se mi ubacimo u takve brige i takve stvari, znači mi se onda od Gospoda otuđujemo. Ne možemo da primimo ono što treba da primimo. Kaže, da smo mi nemarni toliko, za toliko spasenje koje nam je Gospod dao. Koje nam dao u svetom evanđelju. I mi sad to pročitamo i sve to zaboravimo. Čim dođe prva mala nepogoda i tako da je prva mala, prvo iskušenje, mi odmah prihvatimo strahove i zaboravimo na sve. Gospod koji je stvorio nebo i zemlju, koji je vaskrsao iz mrtve, koji je pobedio smrt, koji je tolika čudesa učinio. Znači, i to nisu čudesa koje mi sad neko izmislio priču, eto kao čovjek je bio, ovaj pa mu se nešto desilo, pa ozdravio, pa sad su to pripisali. Tri evanđeliste istu priču pričaju na isti način. Znači, da su ljudi nisu mogli da dođe do Gospoda, pa su došli, prokopali krov, pa su iz krova spustili čoveka. A kaže, kad Gospod vide veru njihovu, znači ne samo njegovu, verovatno njima je bila nedovoljna, nego i njegovih drugara koji su tako postupili, ja Gospod iscelio čovjeka. Odnosno, vera njihova. Uvijek je Gospod govorio, vera tvoja spasla te. Te je bila vera, on činio velika čudesa, da nije bilo, nije ni mogao da učini čudesa. Neka sitna isceljenja u svojoj postavi, kaže šta hoće ovaj sin drvoseče i tako dalje, znači gde su ljudi bili neverni, nije bilo takvih čudesa. Sve to potvrđuje, sve to pismo potvrđuje tri evanđelista. I mi svaki dan imamo to čudo ovde, na svetoj liturgiji. I mi smo ovde prisutni kao i apostoli što su bili sa Gospodom, mi smo tu sa Gospodom. Gospod je ovde u čaši sa nama. Jedino ako se mi napunimo, što kaže, naša srca sa glupostima, onda Gospod nema gde dođe.
nema kako da uđe, kako da ostane kod nas kad mi, Gospoda, izbacimo odmah napolje sa nekom osudom, sa nečim i tako da. Šta kaže sa Sveti Efrem Sirini? Ko hoće, ko se malo očisti i krene ovim putem, da poniremo u sebi. U sebi ćemo naći sve, sve otvorene. I lestvicu kako da se penjemo i kako da se približamo Gospodu. A mi stalno gledamo preko puta i šta je još rekao, ko se druži sa svetom, ne može da se očisti nikad. Zato su se ljudi udaljavali u pustinje, u samoću, sakrivali Grigore Palama, koga slavimo u treću pećinu. Prva nije bila dovoljno, što kaže, udaljena, pa u drugu, pa tek u treću se ne čuje ni jedan jedini šum iz poljenja sveta. On je tu provodio sate i dane. Pa je imao ono viđenje da se da mu neko daje čašu mleka koja se stalno preliva, preliva. Jer je prestao bio da ide na zajedničke liturgije i da teši bratiju sa svojim besedama. Pa je onda shvatio. On dobija previše blagodati koja se preliva i baca na zemlju, a njegova braća su tužda što on više ne dolazi. Shvatio je taj znak, pa počeo da se vraća i opet da propovedi. Znači, ovo je vreme koje nam je Gospod dao posta, baš to, da i mi radimo to isto što su radili Kapernaum. Kapernaum, znači, kuća utehe, dom izlečenja. Gospod se rodio u domu hleba, nebeski hleb. To znači Bitlem, kad se prevede. Kapernaum znači kuća isceljenja. To je najveće isceljenje Gospod učinio. Najveće čudesa. Nema kod Gospoda ništa slučajno. Znači, to je to što mi treba da imamo. Kad imamo da je brat slab, da nam je upao, ne da ga prezemo i da kažemo bakije, nakije, i da ga izogovaramo i da ga bacimo u kantu za džubre, nego treba da skočimo svi za tog brata, pa da ga spustimo kao tog bolestnika pred Gospoda, našim molitvama. Pa ćemo podići brata. A šta mi radimo? Idemo u crkve. I pričešćemo se i posle, zakucavamo jedne druge. Što dublje u bratu? U blatu. Jer nas to uči Sveto pismo. Znači, to je znak da niti čitamo Sveto pismo, niti ga razumemo, niti ga primenjujemo. Gospod je rekao, ko su braća moje i sestama? Oni koji slušaju reči, držaju, a to nam je dato. Znači, to nam je dato Svetom pismu. To je najvažnija knjiga koju mi treba čitati. Zato je dato u ovom poslu da se pročita kompletno Novi Zavet. I treba da se pročita. Ko ima snage i ko ima vremena i mogućnosti, znači trebalo bi dnevno čitak po nekoliko glava iz prvog dela gde su evanđelja, po nekoliko glava iz drugog dela gde su dela apostolska, poslanica i otkrovenja. To i psalteri su naše dve najvažnije knjige. Tu se mi, što kažem, punimo istinskim znanjem. Ako to naučimo da razumemo i da prihvatamo i da primenjamo, e onda nismo nemarni za toliko spasenja koja nam Gospod daje. A ovako mi smo kao neka deca bespomoćna koja bitlaju bure, razmišljamo o politici, razmišljamo o futbolu, razmišljamo o ekonomiji, o svemu razmišljamo, a o svom spasenju najmanje da se probudimo, braći i sestre. I to je to. Gospod je ljubav. Ljubav sabira. I on je rekao, ko sa mnom ne sabira, rasipa. Znači, satanin je zadatak da rasipa, da non stop rasipa. Da svaki čovjek bude sam i da bude u depresiji i u očaju i da izvrši samoubistvo. To je njegova politika. Bilo koga, ovoga će preko droge, ovoga će preko kocke, ovoga će preko preljube, ovoga će preko krađe, preko laži, preko bilo čega. Nije bitno njemu kako će čovjeka da prevari, ali vodi ga uvek u tom pravcu. A Gospod nas vodi u ovom drugu. Pa da iskoristimo ovo vreme posta, da se bar malo popravi. Recimo svi sve duše.